Vaše mišljenje o ninđama, to jest ratnicima. O ninđama, prijatelj. Ninđa. Vidi, prijatelj, ja ne znam za ninđe, ali znam za kninđe. To su bili vrhunski borci koje je obučavao kapetan Dragan. Kapetan Dragan koji se ložio da može pravdom, poštenjem, borbom da nešto izdejstvuje. Niko njega ništa nije pitao, niti ga je poštovao. Poštovali su ga njegovi borci, ali on je ceo život bio protiv sistema. A on, evo i sad, ja ne znam koliko, on sad ima nešto 70 godina i nešto tako. On i sad se uzdao u neke, čitao sam neke njegove sad intervjue i gledao, on se uzdao u neke utopističke koncepte i tako. On će da menja svet na neki demokratski način. Nema toga ništa. Mislim, vidi se da je patriota čovjek, ali bez Boga sve džabe. Sve džabe. Najbolji primjer su četnici u Drugom svjetskom ratu. Kakvi su to bili borci, kakvi su to bili ratnici, kakvi su to bili domaćini, patriote. Džabe. Džabe. Kad ti nisi povezan s Bogom, oni te izdaju, zabiju ti nož u leđa, izmasakriraju te. Tako da ja ne znam za ninđe, ali znam za kninđe. Odlični borci, imali su dobro komandanta, ali teološki veliki neiskorišćen potencijal. To su ko ovi mladi ljudi koji sam ja spominjao ovde, koji figuriraju na kulturnoj i političkoj sceni Srbije, ali nema od njih velike vajde jer su teološki tanki.